Danas postoje sela da ima jedna ili dve krave ili nijedna. A drugo, to je, treba se pešati dok vi dođete tamo. Na kraju krajeva tamo ima neki manastir kod mene. Ja sam svešteniku nosio voće, pa i komšijama. Oni su srećni da jedu jabuke. To je tuga jedna u šta se naše selo pretvorilo. Oni nemaju jabuke. Svi gaje šljive, zato što tamo postoji neka fabrika koja prerađuje to, otkupljuje. I to oni onda imaju sigurno. Sve se vrti oko novca. Ja sam jedini, oni su mislili da sam ja lud, pošto stalno sadim neko voće i ne uspije mi sve, naravno. Ali ja sadim ponovo i sad već imam jedno stotinjak voćki, razno raznih. Čak od neobičnih vrsta, kažem neobično pistaći, recimo, ne znam, neke kineske sorte, japanske jabuke, ne znam, tako da, sibirske neke i to. I to je njima čudno, pogotovo ja sam kopao uske rupe kad sam to sadio. Oni smatraju da treba da se iskopa rupa ko pola ovoga stala, kad su ovak sadi u voćku, međutim, to uopšte nije tačno. Bitno je da je rupa duboka, ne široka. Zašto? Zato što biljka gura koren tamo gde osjeti da je mekano. Ako sam ja rupu iskopao duboko, pa sam nabacio jedan sloj zemlje i džubreta, pa opet to pokrijem zemljom, pa tek onda stavljam voćku, one će osjeti da je mekano na dole. I puštat će koren u dubinu. U dubini je voda. Ako je iskopam široko, a plitko, onda će biljka da širi korenje levo i desno u krug. I ona neće imati oslonac u dubini. A kad leti, ugreje vrućina i kad je zemlja vrela, u tom sloju, tankom, nema ni vode. Tako da tu ima mnogo tih stvari koje čovjek mora da nauči, a uči tako što pravi greške. A recimo surutka je dobra, bez obzira što je spadao mlečni proizvod. Surutka je dobra, ona čisti organizam, posebno čisti jetru, kad je čista jetra, onda ona opet dobro čisti organizam, tako da se vrti u krug. Ona je dobra, međutim, surutka ima osim proteina, kad kažem proteini, to su neke jako dobre esencijalne aminokiseline, međutim, ona ima mnogo mlečnog šećera, laktoze. Tako da ona u suštini sa tih 60 nešto procenata laktoze nije nešto mnogo dijetalna. Ali imajući u vidu da se prosječan čovjek ne hrani dijetalno, za njega to nije loše. Ali to je loše recimo za one koji se spremaju za takmičenje u sportu. Oni ne smiju da imaju salo, moraju da budu lagani i pitanje je da bi u toj fazi priprema to odgovaralo. Tada naravno ja nisam pio kad sam to radio. Surutku i nju zapravo ne mora čovjek ni da pije preko cele godine, to može da se radi jedan put, dva put godišnje, po nekih mjesec dana.